pobednik se rađa. U ovom gradu samo sranje, samo svađa. Da se bori u tom ringu, učit će ga braća. Samo trening, zdrav razum, na pravi put vraća. A na tome putu neke progutat će droga, neki kriminal, a tu nema Boga. Kad krene bordo, nema nazad, tad se mora. Ako staneš, posustaneš, onda sledi poraz. Čak i tada moraš da ostaneš borac. Pobednik u srcu, da sačuvaš obraz. Pesnica u stomak, u glavu pap noga. Kickbox klub, pobednik Beograd. Bol, napor, korak po korak. Ukus krvi, nekom sladak, nekom gorak. Ulično dete, disciplinovani vojnik. Pušteno u borbu, gde život je ring. Litre znoja, litre krvi, da bi bili prvi. Trening i ring, u srcu pobednik. glava hladna, dok uz telo adrenalin vrvi. iz čelo znoj curi. Spreman sve da smrvi, ja spreman sam na sve. Treniram svaki dan, život me je od malena učio da znam. U odbranu da stanem i da podignem gard. Da verujem u sebe, pobednik sam samo tad. I život je takav, ja ga dišem punim plućima. Znam da sam borac, znam, to je moja sudbina. Osjećam